Moji su se ispraznili jedan i mater. Pajte, kad vidi stado koza, ti se diže. Pas u spilju će pas, ne, samo. A gdje je pušta? Ranko, gdje se pušta unutra? Jordan, budi prasa. A vidi tamo ova dolcu, pogledaj kako gleda i cure, komadi, vidi komadi, vidi komadi. Švinjice! Ti ga ovdje otvori lesu! Jorda! Ti ga otvori lesu! Sad ćemo, sad ćemo! Sad će, on će poj preko grumači! Neće! Ovo otvori! Da, neće, da, da! Ma da, ma, na, na. A če se vodo? Ala moj na, ala moj na. Puš! Ajde, ajde. Podi sam, podi sam. Ajde, ajde. Viš da, nisam neka pilanteva prosti. Da, nemoj da opet će pa zazvati. Bravo, Joe, lasti ustel, ulovir ti noga vetra. Dobar je, dobar je, ne strašite blago. Za malo. Ala hoć, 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 hoć. Pogodi, pogodi. Ništa da namiti. Ajde, ajde. Ideš na jebačinu. Če smo te grosti stavili tu? Jebi ga, nisam izgledao, proću. Čuje, hodi makne kamit. Ne, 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 nemoj ništa sad. Evo čuje on. Ajde, dečko. Maltretirate blago, jer da ne moreš poj kamik zmovit, hodi frago, ti tvoj mobitelj. Čekaj, ide nja kamen. Bemu, pa to je šuri. Hajde. Pa njuši samo. I bonja. Hajde. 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 A veselja, a veselja. Jo, a veselja, a veselja.
Gdje je četvrta na vidu? Čeju, već se later na latu. Četvrta, četvrta. Eno je, vidim. Ona, ona je glavna. Ona, ona, malo je, malo je. Boga mi je male. Ni, pa on je rekao, meni kad je rekao preko telefona 80-90 kila. Evo, evo glavna. A če ti je ova sajla tu? Če ti je ona ostruga, onda je kad draka? Ovaj je bijesan, idemo pjena na usta. Idemo pjena, bogat, pa išla bi i tebi da si jutro su 9 sati u prikolici. Da. Da, da, da. Evo, sad će ih biti pet. Ovo ne znam ni hodat. Pa nije naučio po kamenju. Ima da ima koje kilo od više. Pa vidiš ga za dan, dva dok... Dok se dok malo... nauči na teren. Pa to je. On je po ravnom naučio jedu. Da, pa da. Da, da, to je Slavonac. Sad nije, taj je bilo gore, taj je na bilo jače. Bolje bilo gore nego crno gore. Ovaj će pas dole, ovaj će se udekao bit prije. Priučit će se. Znaš šta hoće. Znaš šta hoće. Pokazal je on ko će biti gazda. Da, da, da. Dobro, dobro, to ću ja. Ide ovaj, vidi, ti imali šta za poje. Ništa, Branko, ti si dao broj. Ti si povezao ti od prvog legla jedno je tvoje za okrenut na ražnju. Aha, da, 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 sve po zaslužbi. Pa je, vidi. Pa da, pa da, pa da. Hite mu kukiticu želuda dole. Je vedo malo kamenje, nije naučio na taj teren. Da. Sad je u Slavoniju upal. Sad su svijesti, kako ćeš znat ki je to, ki ni tvoj? Znači mislim da si puno manje. Kako ti meni rekao? Lijepi komadi, a? Da, najlakša, ne vjerujem nijedna da je ispod 130 kg. Ispod 130. To, to, to bi moglo biti. Može to... samo gore. Samo gore. A tu ti je ljekovit zrak, pa. Pa, rastu samo ovaj zrak.